Ja njemu govorim to. Postoji. Da. To je snimak. Da imamo meni govori to, da ja njemu govorim to. Postoji. Da. Reku, ali evo, rekao... Va istina. Rekao, evo imate ekskluzivu. Ko ja sam zaljubljena u Filipa. A on, a Filip odavlja. Ja rekao, ja, evo, i... I šta sad rekao? I meni mi će, ja čestitam, rekao, evo sad rekao, ima ekskluzivni snimak da sam ja rekla to. Da. I šta sad? Moje srce je veliko, ja sam zaljubljena u Slobodana. Kad si ti to rekla, izviniš ti ga, kad si ti to rekla, znaš bi ja bi pala od smeha. Pala. Pa Ana je bila ono, a on je umro, on je stavio tu i umro, ne možeš što sam ja izgovorila. A, ko, Filip? Da, a ovaj, ček se biti u Janju, što ti sam stavljena, onako, znaš kao, what the fuck, znaš. Ja rekao, ovaj, ipak je moje srce, mislim sam to rekla, ali moje srce ipak veliko, volim Slobodana, Andriju, pa može i Filip tu da ostane.